Уважаемый господин президент, Поштован, господин председатель, дорогие приятели, искренне, драго ми е да одликујем председника Србије високу државну награду Русије, орден Александра Невског. Име Александра Невског, великог светог и покровителя, воина, дипломата, кој прославил Русију и себе својим ратним подвизима и који се изборио за независност отачбине у борби против странных освојача, посебно се поштују у нашој земљи. Скоро током 300-годишње истории ове награде уписани су и славни имена истакнутих представника Србије. Између њих су био на челу српске независности 19. столећа князь Милош Обреновић и председник влади Никола Пашић, који је био на челу српске влади током Први светског рата. Сада у почестен список кавалера тог ордена Александра Невског заслужено унесено има и ваше име, поштовани господине председниче. Знамо вас као истинетог присталицу најтесних и најтоплих односа између Русије и Србије. У многоме захвалјујући вашем личном учешћу, руско-српска сарадња успешно се напредује по свим правцима. Ми су подвржене међународној политичкој конјуктури. Ми високо ценимо тај ваш принципиални став, поштовани господине председниче. Од душе желим вам, поштовани господине председниче, јако здравље, благостање и нове успехе на највишем државној функцији. Захвалјујем на пажњи. Указан президента Российской Федерации за великий личный допринос развою многостранной сарадни с Русской Федерацией орденом Александра Невског. Одликован е председник Республики Србије Александр Вучић. Уважаемый господин президент, дорогой друг, позвольте мне сказать только несколько слов. Да, скажем само несколько речей на русском языке. Для меня, за меня и за Сербию, получить орден, добить орден Александра Невского, большая честь, великая честь. Ali također je velika odgovornost u mom budućem radu za širenje saradnje između Rusije i Srbije. Moja zahvalnost, treba reći, nije po protokolu. Ona je duboka, iskrena i to priznanje. Ovo odlikovanje, ova nagrada za mene ima veliki značaj. Zašto sam to rekao? Zato što dobijem ovaj orden od predsjednika Ruske Federacije Vladimira Vladimiroviča Putina. Zašto sam istakao ovu činjenicu? Zato što Vladimir Vladimirović je lider od najvažnijeg značaja za Rusiju. On je podigao Rusiju, zaštitio njeno dostojanstvo, ali također on je zaštitio vitalne interese srpskog naroda. Naš srpski narod nikad neće zaboraviti šta je Vladimir Vladimirović uradio 2015. godine, kada po naredbi predsjednika Ruske Federacije, Rusija je stavila veto na britansku rezoluciju u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija, prema kojoj Srbi
trebalo je da budu proglašeni za genocidni narod. Tada predsjednik Putin je zaštitio istinu i pravdu. I zato imamo veliku odgovornost za sve što ćemo raditi u budućnosti. Kao drugo, između naših zemalja su dobri odnosi, politički odnosi. Svakako imamo velike mogućnosti da povećamo i proširimo našu saradnju po ekonomskim pitanjima. Nikada neću govoriti kao ostali političari koji govore samo o ljubavi prema Puškinu, Tolstom i Dostojevskom. Ova nagrada, ovo priznanje koje sam dobio danas predstavlja veliku obavezu za mene da radim na razvoju budućih odnosa između Srbije i Rusije. Najzad, ponosim se mojom Srbijom, mojom otadžbinom koja je zaslužila ovu nagradu. Srbija posljednjih godina uspešno je čuvala svoju nezavisnost, teritorijalni integritet, vojnu neutralnost. I ovo priznanje za nas znači da smo također sačuvali Srbiju kao slobodnu državu. Još jednom, veliko hvala vama, gospodine predsjedniče, što cenite to i što razumete složen položaj naše zemlje, naše Srbije. Na samom kraju, želeo bih da izrazim zahvalnost mojoj porodici, zato što sve što sam rekao, kao što sam rekao, velika je čast za mene i za moju porodicu. I želeo bih ovu nagradu da posvetim mom ocu i porodici Vučić iz malog sela Čipuljić, u kojoj su Srbi uvek volili Rusiju, isto tako, kao i Srbiju. Ako mi dozvolite na kraju, na srpskom samo dve rečenice. Uz to da je ovo ogromna čast, zahvalio bih se svima, narodu i građanima Srbije, koji su podržavali politiku nezavisne i slobodne Srbije. Zahvalio bih se građanima Srbije koji su podržavali politiku ne lakih, već ozbiljnih i odgovornih koraka. I posebno bih se zahvalio moje deci koja su mnogo toga izdržali i uvek bili uz svog oca. I posebno zagrljaj i ljubav. Dakle, šaljem velikom Danilu, mom anđelu Milici i jedno veliko srce za malog Vukana. Hvala. Dame i gospodo, ceremonija odlikovanja državnom nagradom je završena. Počinje konferencija za medije predsjednika Republike Srbije Aleksandra Vučića i predsjednika Ruske federacije Vladimira Putina. Molim predsjednika Republike Srbije da nam se obrati. Predsjedniče, izvolite. Izuzetna mi je čast što sam danas imao priliku da u Beogradu, u Srbiji, ugostim predsjednika Ruske federacije Vladimira Vladimirovića, iskrenog prijatelja, dokazanog prijatelja Srbije i njenog naroda. Mi smo veoma zadovoljni napretkom naše saradnje u svim oblastima. Nikada nismo potpisali toliko sporazuma. Mi smo danas u dve faze. Ovde ste videli samo jedan manji deo sporazuma. Na marginama smo potpisali mnogo veći deo sporazuma iz gotovo svih sfera društvenog života. Naša trgovinska razmena je iz godine u godinu sve veća. Naši ekonomski odnosi su sve bolji. Mi smo danas dugo razgovarali i u četiri oka, i u uskom formatu, i u širokom formatu o svim poslovima koji su pred nama. Srbija, gotovo u potpunosti u energetici, što se snabdevanja gasom tiče, zavisi od Rusije. Mi smo postigli dogovore oko izgradnje gasovoda u budućnosti, ali i oko povećanja
našeg skladišta gasa, koje će biti 750 miliona kubnih metara u Banatskom dvoru, ali u izgradnji gasnih elektrana i gasifikacije Srbije u potpunosti. Da bih našim običnim ljudima rekao šta to za nas znači, to znači da više nikada nećemo imati pitanje u Vladičinom Hanu, a zašto kompanije koje dolaze da otvore fabriku nemaju gas? Dakle, to ćemo sve da uradimo i to će značiti dodatnu industrializaciju naše zemlje, dodatni ekonomski napredak za našu zemlju. Takođe, razgovarali smo o infrastrukturnom zajedničkom delovanju, dakle, posebno na železnicama, jer mi smatramo da će železnice biti ključni vid transporta saobraćaja u budućnosti. I veliki su planovi pred nama, veliki ugovori potpisani, danas i memorandum i održavanju same železnice. Ako mi to sve budemo ispunili, ja sam siguran da će železnica postati ponovo jedan ne samo od najunosnijih vidova saobraćaja, već i nešto što će naši građani, čime će naši građani itekako moći da se ponose. Ti ugovori su već danas vredni oko 230 miliona evra, a verujem da ukoliko sve budemo izgurali onako kako smo počeli, da mogu da dostignu vrednost od 660 miliona evra. Ono što je za nas takođe važno, to je naša vojna saradnja, uvek je bila ne samo korektna, već smo bili zahvalni za podršku i pomoć i po povoljnijim cenama je Srbija mogla da nabavi opremu i verujem i predsednik Putin je uvek vodeći računa o srpskom narodu i Srbiji nama izlazi u susret. Ono na šta sam ja posebno ponosan, to je činjenica, a predsednik Putin je to rekao u svom izlaganju na našem sastanku danas, da je Srbija vrlo disciplinovana zemlja, ima disciplinovanu vladu, disciplinovanu vlast, jer mi sve svoje obaveze ispunjavamo i sve svoje obaveze plaćamo na vreme. Kod nas više nema kašnjenja, kod nas više nema dugova, kod nas više nema problema. Srbija je pouzdan partner Rusije. Nas dvojice, kada smo se upoznali, ja sam samo po glavi prebirao i mučio se kako u naredne 2 i 3 godine da ispunimo sve dugove. Ja mislim da je Aleksej Miller imao noćnu moru od mene svaki put kada bi me video negde koliko sam molio za odlaganje plaćanja. Više toga nema. Srbija sve svoje obaveze danas plaća na vreme. Srbija nema problema sa financijama. Srpska ekonomija napreduje. Ono što je važno, hoću da kažem da smo bukvalno u svim sferama društvenog života danas razgovarali. Rusija će uz ogromnu zahvalnost za veliki novac koji je već do sada dala za izgradnju hrama Svetog Save, Rusija će donirati još 5 miliona evra za našu svetinju. Rusija nam daje, vraća 166. stranicu Miroslavljevog evanđelja. Dakle, iz ovoga što vam govorim, hteo sam da pokažem koliko smo dobro pripremili ovaj forum i ove naše sastanke. Koliko smo u svim sferama dobro radili i mnogo toga napravili. I ja sa zadovoljstvom mogu da kažem da po svim pitanjima smo postigli visok stepen saglasnosti, a ja sam predsednika Putina obavestio uz zahvalnost za podršku Srbiji, dakle, i predsedniku Putinu i ministru Lavrovu, dakle, uz zahvalnost za podršku Srbiji u svim međunarodnim forumima na očuvanju integriteta Srbije, njene nezavisnosti, upoznao sam ga sa svim što se dešava oko Kosova i Metohije, obavestio ga o protivpravno uvedenim taksama koje su albanske vlasti provele protiv Republike Srbije, obavestio sam ga i o uvođenju, odnosno osnivanju takozvane vojske Kosova suprotno rezoluciji 1244 i čini mi se da smo i po tom pitanju i u tom pogledu dobili značajnu podršku od predsednika Putina. Ja sam predsedniku Putinu rekao da je Srbija uvek bila spremna za razgovore, da je Srbija uvek spremna za kompromise, ali da Srbija ne može i neće da pristaje na poniženja. Plašim se da neki ljudi nisu spremni na kompromise. Mi ćemo i dalje istrajavati na tome, tražiti ih, ali ponavljam, i to sam rekao i predsedniku Putinu, nikome nećemo dozvoliti da unizi Srbiju. Još jedan put, poštovani predsedniče, želim vam da se dobro osjećate u Srbiji. Kako me obaveštavaju, ogroman broj ljudi vas očekuje
na centralnim beogradskim ulicama i ispred hrama Svetog Save i to govori o svemu onome što ste vi učinili. Ti ljudi mene vide svakog dana, niko od njih nije došao zbog mene, ti ljudi su došli zbog vas i to govori o ogromnom poštovanju koji uživate u srpskom narodu i ovde u Srbiji. Još jedan put hvala na podršci, hvala na odličnim sporazumima za koje bih još istakao da sam posebno ponosan. Ana i Nenad su tu mnogo radili, vezano je za digitalizaciju, inovacione tehnologije, veštačku inteligenciju, predsednik Putin tu ogroman novac ulaže. Mi ćemo gledati da to pratimo i da zajednički uradimo velike i važne stvari. Još jedan put hvala, uveren da će saradnja između Srbije i Rusije i u budućnosti biti samo bolja i samo na višem nivou. Hvala. Hvala predsedniče, molim predsednika Ruske federacije da nam se obrati. Izvolite. Poštovani gospodine predsedniče, dame i gospodo, pre svega bih hteo da zahvalim gospodine predsedniku Vučića na pozivu da posetim Republiku Srbiju sa zvaničnom posetom. Mi sa predsednikom Srbije podržavamo stalni kontakt, radni kontakt. Evo, skoro u oktobru smo održali korisne sadržajne pregovore u Moskvi. Pre toga u maju gospodin Vučić je dolazio kod nas na svečanosti povodom 73. godišnjice pobede u Velikom otadžbinskom ratu. I lično je učestvovao u maršu građana Besmrtni puk na Crvenom trgu. Držeći u rukama sliku svog dede. Se pamtim i našu posetu Beogradu 14. godine na slavljenje godišnjice oslobođenja Beograda od nemačko-fašističkih vojska. Pamtim koliko toplo i radušno nas je primao rusrpski prijatelji. I danas ovako u partnerskom i konstruktivnom ključu mi smo detaljno razmotrili ceo kompleks bilateralnih odnosa. Razmenili smo mišljenje po aktuelnim međunarodnim i regionalnim pitanjima. Sa dve obe strane je bio potvrđen usmerenost na nastavak razvoja mnogostrane sa rusko-srpske strateškog partnerstva sa tradicionalnom za naše zemlje, naše narode, duhu uzajamnog poštovanja i savezništva. Naravno, posebnu pažnju smo dodelili problematici trgovinsko-investicione saradnje. Nastavlja rast robne razmene za 11 meseca prošle godine. On je porastao još na 2%. Prošle godine 23%, sad još 2, znači izneo skoro 2 milijarde dolara. Veliki posao po jačanju bilateralne ekonomskog partnerstva da vodi među vladini Rusko-Srpski komitet za trgovinu, ekonomsku i naučno-tehničku saradnju. Mi znamo o njegovom izveštajima njegovog predsednika, oni su govorili danas na plenarnom sastanku. Nastavljaju se kontakte između industrijskih i poljoprivrednih preduzeća dve zemlje, poslovnih krugova i naučnih društva. Naravno, dogovorili smo se da na redovnom zasedanju Mešovitog komiteta prvog kvartala ove godine će razmotriti pitanja praktične realizacije postignute tokom sadašnjih pregovora dogovora. Po našem zajedničkom mišljenju, dodatne mogućnosti za širenje i diversifikaciju robnih tokova će se otvoriti nakon potpisivanja sporazuma o zoni slobodne trgovine između Srbije i Evrazijske ekonomske unije. Ovih dana u Beogradu je bio održan još jedan rund pregovora. Računamo da će dokument biti potpisan do kraja ove godine. Ključna sfera rusko-srpske saradnje je energetika. Eksport ruskog prirodnog gasa u Srbiji porastao je na 20% i stigao do 2,3 milijarde kubnih metara. Sljedećeg godina Gazprom planira da poveća isporuke ruskog gasa do 3,5 milijarde kubnih metara. Sljedećeg godina će biti pušten projekt po širenju kapaciteta Banatskog dvora sa sadašnjih 450 miliona kubnih metara do 750
50. Nastavlja se rad oko širenja srpske gasotransportnog mreže. Sve će to jačiti energetsku bezbednost Srbije i celog balkanskog regiona. Vodeći ruski investitor u srpsku energetiku je kompanija Gazprom nafte koja je uložila u firmu ćerku naftne industrije Srbije oko 3 milijarda dolara. Isto planira do 2025. godine investira još 1,4 milijarda dolara. Sada NIS je najveći doprinosilac budžeta Srbije i jedna od vodećih naftnogasnih korporacija u istočnoj Evropi. Druga naša kompanija, Silovi mašine, su pomogli Srbiji oko modernizacije hidroelektrane Đerdap i nastavlja da učestvuje u rekonstrukciji drugih hidroelektrana u zemlji. Dodatni podsticaj rastu srpske ekonomije bi mogla da daje realizacija zajedničkih planova u oblasti mirovnog atoma koje su odražene u potpisanom međuvladinom sporazumu. Ona je fokusirana na korišćenje u Srbiji naprednih ruskih radiocelnih tehnologija u medicini, u industriji, u poljoprivredi. Značajan je doprinos rekonstrukcije srpskih železnica radi ruske železnice RŽD. Uz učešće ruske kompanije u Srbiji se stvaraju savremene jedinstveni dispečerski centar, što će dozvoliti značajno poboljšati kapacitete transportne mreže. Razmotrili smo sa srpskim partnerama pitanje vojnog i vojno-tehničke saradnje. Mi ćemo i dalje ići u susret srpskom rukovodstvu i pomagati u jačanju odbrambenih mogućnosti Srbije, razvijati kooperaciju sa odbrambenim preduzećima, nastavljati praksu zajedničkih vojničkih vežbi. Dodelili smo pažnju i kulturno-humanitarnih veze koje imaju intenzivni karakter. U Srbiji redovno se održavaju gastrole ruskih artista i kolektiva kulturne festivale u februaru. U Srbiji će početi maštabne događaje u okviru Dana ruske duhovne kulture. Uspešno se realizuje projekat po završetku unutrašnjeg izgleda Hrama Svetog Save u Beogradu. O tome je već govorio gospodin predsjednik. Mene je drago da danas ću imati priliku da posetim taj hram koji ima za Srbiju poseban značaj, da vidim rukovodstvo Srpske pravoslavne crkve. Znak za rusko-srpsko prijateljstvo je uzajemno razumevanje oko predaje Srbije, 166. stranice Miroslavljevog evangelija koja se nalaze na čuvanju u Ruskoj državnoj biblioteki, najstarije kiriličnog spomenika srpske pismenosti i povratak u Rusiju slika Nikolaja Reriha. Dogovorili smo se sa gospodinom predsjednikom da će Ministarstvo kulture dve zemlje završiti pitanje sa konkretnom realizacijom te razmene. I naravno, Rusija pruža i nastavit će da pruža pomoć u pripreme nacionalnih kadrova. Na ovo učebnu godinu u Srbima dodeljeno 122 stipendije. Dnevni red razgovora imao je aktuelnu međunarodnu i regionalnu tematiku. Rusija, kao i Srbije, je zainteresovana u tome da bi situacija na Balkanu ostala stabilna i bezbedna. Na ime, što se tiče Kosova, ruski stav je dobro poznat. Mi se zalažemo za postizanje Beogradom i Prištinom vitalnog i uzajemno prihvatljivog rešenja po kosovskom pitanju na osnovu rezolucije 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Nažalost, tokom posljednjeg vremena kosovske vlasti su preuzeli nekoliko provokacionih koraka, što je ozbiljno napelo situaciju. Pre svega mislim izjave kosovske strane od 14. decembra o formiranju takozvane vojske Kosova. Bezuslovno, to je direktno kršenje spomenute rezolucije koja uopšte ne dopuštava stvaranje teritorije Kosova bilo kojih vojnih formiranja osim međunarodnog kontingenta Ujedinjenih nacija. Rusija u potpunosti deli zabrinute srpskog rukovodstva i građana
razumeće da ovakve neodgovorne korake rukovodstva Kosova mogu da dovedu do destabilizacije na Balkanu. Na kraju bih htela da kažem da naš sastanak je bio jako uspešan i još jednom želim da izrazim zahvalnost gospodinu predsedniku, svim srpskim kolegama na sadržajnom i rezultativnim razgovorima, a svim beograđanima i građanima Srbije da zahvalim na toplom i jako dobrom prijemu koji smo osetili svi članovi ruske delegacije. Ubeđen sam da postignute danas dogovore će doprinositi daljem jačenju rusko-srpskog prijateljstva. Hvala na pažnji. Hvala predsjedniče. Nažalost, zbog obaveza oba predsjednika imamo vremena samo za po dva pitanja. Veronika Ičokina, agencija TAS, izvolite. Здравствуйте, Вероника Ичоткина, агентство ТАСС. У меня агенция ТАСС, Вероника Ичоткина, имам питание за обоих лидера. Рецепте, молим вас, да ли сте рассматривали данное питание наставок Турского тока у Европу, кросс Сербию, и ако се рассматриваю, когда би могли да буду удобно необходимые дозволы, и что может уметать реализацию проекта с обзором на стальный притисок на Сербию от страны Европской Унии, санкции, и с обзором, измеджу остолки, притиска по ее još jednom gasnom projektu po Rusiji, po Severnom toku. I još jedno pitanje po Kosovo, ako dozvolite. Recite, molim vas, da li je se razmatralo nekako pitanje moguće posredništvo Rusije u normalizaciji odnosa između Beograda i Prištine i u kom formatu? Hvala. Što se tiče prvog pitanja, Srbija očekuje mnogo od Turskog toka i mi smo sve uradili do sada, mnogo toga potpisali, mnoge procedure završili. Ja ne znam kakvi su pritisci na neke druge kroz čije teritorije to treba da prođe. Gasovo Turski tok treba da prođe, ali u Srbiji, sa Srbijom Rusija nije imala tu vrstu problema. Mi smo na takvu vrstu pritisaka otporni. Naš narod mora da dobije gas, naša preduzeća moraju da dobiju gas, mi smo ga do sada dobijali preko Beregova, dakle preko teritorije Ukrajine i Mađarske i naš je plan, naša ideja da dobijamo u budućnosti iz Turskog toka gas, dakle preko teritorije Bugarske, ali i zato i gradimo ovaj gasovod o kojem sam govorio. Za Srbiju je to od izuzetnog značaja, pa slušajte, ja znam da su Nemci sve što je do njih bilo već izgradili po pitanju Severnog toka, već oko 500 kilometara izgrađeno pod vodom. Dakle, i mi, kao i svi drugi narodi, imamo pravo da dobijemo gas. A ja sam se inače naslušao priča po celom svetu o tome odakle će sve gas da nam stigne, a još nisam video ni jedan kubni metar drugog gasa sem ruskog. Video sam neki koji su ponudili tečni gas po gotovo dvostruko višim cenama. Mi da plaćamo dvostruko više cene nemamo i ne možemo. Iako mi danas ekonomski stojimo mnogo bolje, finansije su nam uređene, javne finansije pod kontrolom, mi hoćemo da nabavljamo najbolji i najjeftiniji gas za naš narod i za našu zemlju, a to je ruski gas. Što se tiče drugog pitanja, mi pregovore po pitanju Kosova vodili smo do trenutka dok te takse nisu uvedene pod posredstvom Evropske unije, ali je potpuno jasno i nama je bio problem pre svega u tome što nam se činilo da Albanci ne žele kompromis. Možda jednog dana će želeti, voleli bismo da to vidimo. A što se tiče Rusije, bez Rusije i zbog snage Rusije u Savetu bezbednosti u Ujedinjenim nacijama potpuno je jasno da nikakvog rešenja neće biti. I ja ću se pre svakog rešenja svakako posavetovati sa predsednikom Putinom, ali znate, mi sve vreme pričamo o rešenju i svi vole da pričaju o rešenju, ali valjda svi vole dobre vesti, a ja sam čovjek koji je vrlo realističan, ja ne mogu da budem tako optimističan i da govorim o tom rešenju, jer ga u ovom trenutku prosto ne vidim. Nadam mu se, ali ne mislim ni da je blizu i ne mislim ni da je realno da ga u nekom skorom roku postignemo. Što se tiče pitanja energetike, mi smo spremni da realizujemo
проекта наставка турског тока у европске земље за европске потрошаће, пуно тих које интересују се за то, али неопходно одговараће то све завршити. Знате да имамо ресурсе више него довољно, ту уопште нема никаких проблема. Ми сад радимо се о томе са Србијом, то се тиће развоја инфраструктуре, између осталог и транзитне инфраструктуре по територији Србије. Ми смо спремни да уложимо то необходне ресурсе. Они ће износити око 1,4 milijarde dolara. Ми практично припремамо тај посао, уствари га почињемо, али на крају крајево све ће се зависити од других земаља, између осталог и земаља Европске уније, колико се они у стању да одбране своје суверене националне интересе у диалогу са европским структурама. Nekad smo pokušavali, planirali smo i počeli smo da radimo oko Južnog toka, ali ne zbog naše krivice, kao što znate, bio zaustavljen taj projekat. Sada Bugarska, recimo, prikazuje interesovanje da bi se nastavio Turski tok kroz Bugarsku i da li bi išao na Srbiju, Mađarsku i tako dalje. Mi smo spremni za to u potpunosti, čak i vodimo pripremne radove, ponavljam, mi smo spremni za investiranje. Tako da od nas malo što zavisi u tome. Mi ćemo to uraditi. Sljedeće nedelje kod mene će doći predsjednik Erdogan. Mene je poznat njegov stav. Turska pozitivno dosta gleda na to i radi na tome. Želi da gradi odnose sa svojim partnerima u Evropi i planira to da radi. Tako da ćemo raditi i vidjet ćemo šta se deša. Što se teče, da li smeta ili ne smeta tome projektu. Drugi naš veliki infrastrukturni projekat u oblasti energetike, Severni tok 2, mogu potpuno, sa potpunom ugovornošću reći, ne smeta. Apsolutno ne smeta. Rukovodstvo Gazproma sljedeće nedelje će biti u Briselu i oni će tamo razmatrati neka pitanja saradnje, između ostalog i tranzit kroz Ukrajinu, s obzirom na obim isporuka našeg prirodnog gaza u Evropu, koja je u porastu, a prošle godine je postao rekordni više od 200 milijarda kubnih metara i nastavlja da raste. Mi ćemo utovariti ne samo dva severnih toka i turski tok, ali očuvaju se mogućnosti pri ovakvom objemu isporuku evropskim potrošačima, očuvat ćemo i tranzit kroz Ukrajinu. Što se tiče posredništva u rešavanju Kosova, Rusija je uvek aktivno učestvovala u rešavanju tih pitanja. Što se tiče neposrednog posredničke uloge. Mi znamo, gospodin predsednik je spomenuo da Evropska unija je nastupila kao posrednik u rešavanju nekih pitanja, ali nažalost malo, slabo sve se to ispunjava. Evo recimo formiranje zajednice srpskih opština trebalo da se stvara, ništa se ne formira. Evo po rezoluciji 1244 koja se spominjena već. U toj rezoluciji je predviđena mogućnost prisutstva srpskih policajca i graničak i graničara na teritoriji Kosova. Gde je to? Ništa nema. Tako da neophodno, mene se čini sa većim poštovanjem da se odnosi prema međunarodnom pravu i samo u tom slučaju može da se bori za pravedno rešenje. Hvala. Bojan Bukić, Radio Televizija Srbije. Bojane, izvolim. Pitanje za predsednika Vučića. Kako komentarišete tu neobično veliku zainteresovanost britanskih i drugih zapadnih medija za ovu posetu predsednika Putina? Da li očekujete da će posle te posete da poraste pritisak na našu zemlju, da pokvarimo odnose sa Rusijom? Već ste o tome i govorili, ali šta mislite da može Srbija da očekuje od Rusije kao međunarodnu podršku na rešavanju kosovskog problema? I ješio je se vapros ka prezidentu Rosijske federacije. Ima pitanje za predsednika Ruske federacije. Poštovani gospodine predsedniče, siguran sam da već znate da Srbija smatra Rusiju jedan od svojih ključnih i najvažnijih partnera u svetu, posebno kad se rešavaju međunarodne pitanje važne, a najvažnije za nas je Kosovo. Znate da kod hrama Svetog Save, gde ćete sad bilo krenuti od jutros i još već sa
se okupljaju ljudi, ih je puno, kažu oko 80.000. I kao što je već rekao predsjednik Vučić, oni svi vas očekuju, oni žele da vas vide, da vas sretnu. I da vas pozdravi po mogućnosti da čuju neke reči, prijateljstva i podrške. Posebno po pitanju Kosova, šta ćete im reći? Znate kako, u planovi posjeta ne ulazi moje učešće u nekim mitinzima, ali mene je zaista drago ono što ste rekli, malo neočekivano za mene, tako iznenađenje, tako da sumnjam da ću uspjeti tamo da kažem nešto tim više bez prevodioca, ali ovdje mogu da kažem da mi se jako toplo odnosimo prema ovakvom pokazivanju prijateljstva i sarazumevanje, možemo to da ocenimo. Što se tiče naših odnosa, mogu samo da dodam da odnosi između Rusije i Srbije su se pojavili ne danas i ne juče, oni su se stvarali tokom vekova. Oni imaju velike, jake i dubinske korenje. Ruski i srpski narodi su uvijek bili povezani duhovnom bliskošću. I možda neću baš tačno citirati jednu iz izrečica Srbe, a izgleda kada kažu da kad smo zajedno nas očekuje pobjeda. Tako ja bih hteo da nekako saopštim onim ljudima koji su se okupili na trgu i onim ljudima koji nisu tamo, ali koji bi hteli da saslušaju mišljenje Rusije. Vi ste evo sad čuli našu ocenu onoga što se dešava u regionu, naime u Kosovo, između ostalog u Kosovo. Ono kršenje opšte priznatih norme međunarodnog prava, naime rezolucije 1244, mi smatramo nepravednim i jako opasnim. I naravno ćemo raditi sa svim našim partnerima da bi međunarodno pravo bilo ispoštovano, a rešenje bili pravedne. Mi pažljivo pratimo ono što se dešava u regionu, a ponekad se stvara utisak da one odluke koje su se donosili ranije, one su se donosili samo radi razvlačenja srpskog naroda po različitim državnim stanovima i sve te odluke. I sumnjam da sve te odluke mogu da bude žizneposobne, ako ne budu pravedne. To bih hteo da naglasim. Evo svi zajedno, pre svega, to radi srpska strana, rukovodstvo Srbije, predsjednik Vučić puno radi u tom smislu, na tom. Mi moramo da ubedimo naše partnere da ako želimo da dobijemo stabilnost u regionu, mi moramo naravno znati da nađemo kompromis, ali kad oni su nađene, onda treba da ih poštujemo. Što se tiče vašeg pitanja, ja sam inače molio ljudi iz protokola da samo predsjedniku Putinu idu pitanja, jer već mnogo kasnimo svuda i ne moraju ljudi ni da čuju reči predsjednika Putina, ali su došli da ga vide, a znam koliko ih je mnogo i koliko im je do toga stalo. Ja nemam nikakav problem sa tim ko će šta da govori u svetu. Ima nešto na što jesam veoma ponosan. Ne želim da govorim o drugim zemljama, ni u ovom regionu, ni šire, ali Srbija se diči i ponosi činjenicom da je ona nezavisna, slobodna i suverena zemlja. I to ne znači samo u očuvanju njenog integriteta, već to znači u načinu donošenja odluka. Srbija donosi odluke na osnovu volje njenih građana, a ne na osnovu volje bilo koje drugih vlada. Mi poštujemo Britance, mi smo mali, oni su veliki, ali ni Britanci, niti bilo ko drugi nam neće odlučivati o tome kakvu ćemo politiku da vodimo, o tome odlučuju građani Srbije. A to šta novine pišu po svetu i šta novine pišu ovde ili onde, da se ne naljuti predsjednik Putin, mene za to baš briga. Srbija ima strateški pravac, ima svoju ozbiljnu politiku koju ne menja i koju će teško neko drugi promeniti. Tako da, a izbori su ovde u neko vreme, pa svako ima pravo da se nada da može da pobedi i da može da okrene politiku Srbije u nekom drugom smeru. Dok sam predsjednik Republike, Srbija će voditi politiku koju smo zacrtali i Srbija će biti slobodna zemlja i nezavisna pre svega,
koja će voditi računa o svojim građanima i o njenim interesima. Hvala predsjedniče, drage kolege, hvala vam. Ovim je današnje obraćanje završeno.